Tema večerašnjeg predavanja, kao što vidite iz naslova, je vojna neutralnost Srbije i saradnje sa vojnim savezom. Mislim da je ovo vrlo aktuelna tema u svetlu događanja u Crnoj Gori i poziva Crnoj Gori da postane članica NATO pakta, ali sa tim vezana i sva kontroverza koja vlada u Srbiji oko pojma i vojne neutralnosti i odnosa Srbije sa NATO paktom i nekih drugih vojnim savezom. U ovom trenutku možemo da kažemo da postoji nekoliko bezbednosnih integracija koje sigurno tangiraju Srbiju, koje su s jedne strane fokusirane na ovaj atlantski prostor koji obuhvata Evropu i Ameriku, i sa druge strane to je evroazijski prostor koji obuhvata deo Evrope i Azije. I sve te integracije ili savezi država ili pokušaj da se države objedine oko odgovora na moguće bezbednosne pretnje su nešto što itekako treba da interesuje Srbiju. Na atlantskom prostoru najpoznatija bezbednosna integracija NATO pakta. I o tome ću sad nešto nakon ovoga više reći, ali pojavljuje se još jedna, ne bismo mogli reći u trenutku da je bezbednosna integracija, ali pojavljuje se nešto što se može na neki način nazvati evropskom odbrambenom politikom. Nečim što Evropska unija pokušava da definiše kao svoju odbrambenu politiku, krećući se ka tome da čak ima i svoje oružane snage, o tome ću nešto kasnije da kažem. Znači, to je taj prostor u kome NATO pakt dominira i na neki način utiče na kompletnu bezbednu situaciju u Evropi, a Evropska unija sa njenom bezbednosnom politikom pokušava da ostvari nekakvu samostalnost, ali i dalje pod jakim uticajem, jakim pritiskom NATO pakta. S druge strane, na evroazijskom prostoru imamo, možemo reći, jednu formiranu bezbednostnu integraciju u liku organizacije dogovora kolektivne bezbednosti, ali imamo jednu koja ima jake elemente bezbednostne integracije, a nije samo bezbednostna integracija, to je takozvani ŠOS, Šangajska organizacija za saradnju. Znači, između te dve organizacije, i ŠOS-a i ODKB-a, takođe postoje značajne veze, obzirom da su i članice i ŠOS-a i ODKB-a manje više u velikoj meri se poklapaju, počeo od Rusije, od Kazahstana, Kirgizije i tako dalje. Međutim, NATO pakt je doživao radikalnu promenu novim strateškim konceptom iz 2010. godine, koji je nama vrlo značajan. Do tada je on zaista bio jedan odbrambeni savez sa ciljem svog širenja. Međutim, sa idejom da se države članice, znači članice NATO pakta, da kažemo, isključivo bave odbranom saveza i jedni drugi. Međutim, nakon novog strateškog koncepta iz 2010. godine, NATO pakt, koji se našao u jednoj krizi misije sopstvene, nakon pada Berlinskog zida i nakon svega što je prošao, on je pokušao da svoju misiju opravdao, nažalost, na užasan način bombardovanje Republike Srpske i Srbije, ali očigledno to nije bilo dovoljno za sve one koji su izražavali, pogotovo u Evropi, jer se u Evropi počeo razvijati polako ideja da Evropa treba da preuzme najveći deo sopstvene brige o sopstvenoj bezbednosti. NATO pakt je izašao novim strateškim konceptom koji je definisao prvo mnogo šire rizike i pretnje nego što su bile definisane u njegovim osnovnim dokumentima, a s druge strane prvi put je rekao i definisao mogućnost da NATO pakt interveniše izvan domena prostora u kome zemalja koje ga čine, kako bi sprečio da neke imaginarne pretnje budu ili ugrožavaju njegove države članice. Proširio lepezu tih mogućih novih pretnji izazova, ne samo terorizma, nego i ekoloških problema i tako dalje, sajber kriminala, da ne navodim, ali to sve u stvari je trebalo da posluži kao ideja da NATO pakt postaje globalna bezbednostna integracija sa globalnom misijom, globalnim dometom, šireći mogućnosti da deluje faktički, kad se pogledaju svi ti novi bezbednostni izazovi, u bilo kom trenutku prema sopstvenoj proceni, što je vrlo opasno, jer na osnovu toga mi možemo pretpostaviti da bilo ko, prvenstveno mislimo najveću državu u NATO paktu, ako proceni da ima interes da negde deluje, da će vrlo lako naći povod i razlog i mobilisati snage na osnovu ovog strateškog koncepta.
Srbija je imala vrlo interesantan proces saradnje sa NATO paktom od toga da je bila bombardovana 1999. godine od strane ovog vojnog saveza do, evo, za period 16 godina do individualnog akcijnog plana partnerstva, takozvanog IPAP-a, koji je faktički najviši oblik saradnje jedne države koja nije članica NATO pakta. Srbija nikada, govorim o zvaničnoj politici, nije do sada izrazila želju za članstvom u NATO paktu. Što se tiče partnerstva za mir, je oblik koji je oblik saradnje NATO pakta sa drugim državama koji nisu članice, koji je nastao 1996. godine i Srbija je ušla u partnerstvo za mir 2006. godine na samitu u Rigi u decembru mesecu sa ciljem da produbi svoju saradnju, to jest da kroz izbor ciljeva koje će ostvariti partnerstvo za mir različiti po svom intenzitetu i po svom značaju produbi saradnju sa NATO paktom. Ulazak u partnerstvo za mir sasvim sigurno podrazumeva da će i naša vojska i kompletna bezbednost biti na neki način na putu prilagođavanja i standardima, a i svemu ono što podrazumeva NATO pakt. U nekom trenutku ove saradnje došli smo u situaciju da imamo deklarisane snage koje se, kako se to kaže, kroz proces interoperabilnosti, znači usaglašavanja sa standardima NATO pakta, spremaju eventualno jednog dana da učestvuju u misijama NATO pakta. Pored činjenice da smo uz individualnog plana partnerstva potpisali takozvani SOFA 2 sporazum, jedan je bio onaj sa američkim vojnim snagama sa NATO paktom, to znači da će predstavnici NATO pakta moći slobodno šetaju Srbijom, da ulaze od kasane, da budu izuzeti od krivične odgovornosti, da koriste sve objekte koji su potrebni na raspolaganju, do vrlo interesantnog dela individualnog plana partnerstva koji podrazumeva da Srbija sebe obavezuje da svim sredstvima i u svim institucijama promoviše potrebu i predstavlja NATO u pozitivnom svetlu. To je Srbija potpisala i prihvatila ovim individualnim akcijnim planom partnerstva. Cilj je naravno, između ostalog, bio i da naše jedinice učestvuju sutra u misijama NATO pakta. Znači, saradnja Srbije sa NATO paktom je podignuta na najviši nivo koji može da ima jedna zemlja koja nije aplicirala za članstvo u NATO pakt i sa ciljem da u potpunosti u javnosti Srbije promoviše takozvane pozitivne strane NATO pakta i da svoju vojsku i svoju bezbednost u potpunosti podredi NATO paktu. Što se tiče organizacije dogovora kolektivne bezbednosti, to je bezbednost integracije na evroazijskom prostoru koja je okupljena oko Rusije, čini je 6 članica, Rusija, Belorusija, Kazahstan, Kirgizija, Tadžikistan i Jermenija. ODKB je također i politički i vojni savez. Politički savez jer on definiše određena važna politička pitanja koje se tiču zaštite teritorijalnog integriteta i suvereniteta zemalja, koje se tiču političke saradnje u donošenju važnih odluka koje se tiču spoljnopolitičkih interesa članica ODKB-a. Njegovi organi, kao što su Savet kolektivne bezbednosti, čine šefovi država. Onda imate savete na nižem nivou ministara odbrane. Imate parlamentarnu skupštinu, kao što ima NATO pakt. Ima i parlamentarna skupština ODKB-a, gde su predstavljene zemlje članice, gde se donose različite političke odluke i daju se političke izjave. Jedan od većih uspeha ODKB-a jeste bio taj što je uspeo da snažno integriše Kirgiziju, koja je, ja sam bio tamo na toj jednoj skupštini, koja je otkazala američku vojnu bazu u Manasu, koja je faktički snabdevala njihove trupe u Afganistanu, a preko Kirgizije se otvarao jedan prostor ulaska u Srednju Aziju koji je bio vrlo bitan da Rusija kontroliše i tada je Kirgizija potpunosti inkorporirana u ovaj vojni savez. Što tiče Srbije, za razliku od NATO pakta, Srbija nije imala ambiciju da ikada ide dalje kada je u pitanju ovaj vojni savez.
Bio je velika muka da uopšte dobije status posmatrača pri parlamentarnoj skupštini ODKB, jasno? Ako Srbija nastavi put evropske integracije i bude prilagođavao, kako sad da kažem nešto kasnije, svoju spoljnu bezbednosnu politiku s Evropskom unijom, ona neće moći biti u ovom statusu. Ona će morati da ustane i od statusa posmatrača pri ODKB. Da je cilj čitave ove bezbednostne integracije da Evropa vodi jednu, da ima svoju odbranu, evropsku odbranu, to kod razumijeva ove snage. Organizacija za saradnju ili ŠOS jeste jedna vrlo moćna organizacija koja je prvenstveno osnovana sa ciljem borbe protiv terorizma, separatizma, ekstremizma, naravno da postiče privrednu i kulturnu saradnju. Glavne zemlje u toj organizaciji jesu Rusija i Kina i tu su, kao što sam naveo, i Kazahstan i Kirgizija, ali ima velik broj posmatrača kao što je Indija, kao što je Pakistan, ili zainteresovanih zemalja koje žele, faktički skoro sve zemlje ASEAN-a su zainteresovane da budu na neki način uključene u ovu organizaciju. Ova organizacija već predstavlja jednu respektabilnu snagu i glavni ciljevi njeni su borba protiv terorizma, separatizma, ekstremizma, što prosto govori kako su pretnje i izazovi na ovom prostoru od onoga što imamo u Rusiji, Čečeniji i Dagestana, pa do ovih istočnih zapadnih provincija Kine, do privredne i kulturne saradnje. Pozicija naše partije je da Srbija treba da ostane u ovom trenutku vojno neutralna zemlja, bez članstva u jednom vojnom savezu. Mislimo da bi članstvo Srbije u bilo kom vojnom savezu dodatno pogoršalo njenu bezbednosnu situaciju i da, obzirom na poslednje događaje i sve ovo što vidimo kada je u pitanju prijem Crne Gore i činjenicu da NATO pakt sada agresivno nastupa na Balkanu, mi moramo da imamo saradnju i sa NATO paktom, i sa ODKB-om, i sa 3 drugim vojnim savezima, ali bez članstva u jednom od njih. Pogotovo Srbija ne treba nikad uđe u NATO pakt. Za nas je partnerstvo za mir sasvim dovoljan okvir saradnje. I zato smo mi svugde insistirali da Srbija treba da podigne nivo saradnje sa ODKB-om na isti nivo kako postoji sa NATO paktom. To je moguće i postoji volja sa druge strane. Ali očigledno da kod vlasti u Srbiji postoji strah. I očigledno je da je scenario manje više jasan. Nema zemlje iz bivšeg istočnog bloka koja je ušla u Evropsku uniju, a da pre toga nije ušla u NATO pakt. Današnja pozicija Srbije kao vojne neutralne zemlje je da mi imamo jednu rezoluciju donetu u Narodnoj skupštini 2007. godine gde je Srbija proglašava vojnu neutralnost. I na tome se stalo. To je bukvalno jedna rečenica. Nijedna vlada posle toga ništa nije uradila da razradi šta je to vojna neutralnost. Kako? Što ona podrazumeva? Kada je u pitanju naše oružane snage, kada je u pitanju naše vojne političke vojske, kada je u pitanju naše diplomatije, kada je u pitanju naše namenske industrije, kada je u pitanju budžeta, kada je u pitanju služenja vojske. To su pitanja koja mi moramo da definišemo. I naš odbor za odbranu je dobio zadatak, jer on najvažniji zadatak da definiše politiku aktivne vojne neutralnosti, sa kojom ćemo kao Srpska narodna partija da izađemo u javnost da objasnimo da je to održiva politika. I mi smo ubeđeni da u sadašnjim uslovima to održiva politika. A sada vi imate dve zemlje s kojima mi imamo stratešku partnerstvo, s kojima imamo i političke i ekonomske ozbiljne odnose i interese. To su Rusija i Kina, koji su otvoreno protiv širenja NATO pakta. Bilo kakvo pitanje da Srbija uđe u NATO pakt izazvala bi ozbiljne i političke, ekonomske i verovatno i bezbednostne komplikacije sa dva naša, u ovom trenutku najvažnija, slobodno da kažem, i politička i trgovinska partnera.